Pošto nisi htjela se ljubiš s Jovanom duže od minut. Ja to nisam rekao. Onda Jovana nije htjela se ljubiš s tom duže od minut. Ok, zbog Karmina i zbog svega. Ne. Nego zbog intime. Toga. Razumem sve. Ok. Ja volim u tišini. Kao ljubav u tišini. Pa utišat ćemo mi svi. Pa evo, malo prigušte svetliću. Mjesiću, ja sam umetnička duša. Prigušte svetliću. Ja pravim umetničko delo. Ovako, pazite sada. Dragan ima 2 minuta. Ajde, Dragan. Izvlačiš, ovde su gradovi. Moraš, Jovani, da objasniš što više gradova. Wow. U koja treba je da me i odvede. Tako, ali, ne, da ne kažeš, naravno, nešto tipa Šabac, pa da kažeš Šabac. Znači, nego sve okolo, a da nije, kapiraš. Znači, igraj, pevaj. 3, 4, sad. Nemoj da viriš, Jovana. Dobro, ajde. Kako da mene ne zna da ja volim to malo preče? Pa mora malo virka, bre. Ja to volim prečicu. Ajde. Priče, priče, možeš reći, a ne moraš pa tu. Grad u Rusiji. Moskva. Moskva, ajmo dalje, ajmo, bravo. To, ne, sad glavni grad. I ne smiješ da kažeš glavni grad toga i toga, nego šta vezuje taj grad ovako, turistički to? Turistički jako blizu naše Srbije. Budimpešta! Bravo. Ej, brate, rođe! Čuti, bre. Intuicija, vidovitost, veštica! Veštica, Sabinka, veštica! Veštica! Ajmo da preskočimo. Daj zemlju, daj zemlju. Ona, šta je uopći nju? Pa pečurke, brate. Bravo. Tamo se odnam. Daj zemlju. Nije zemlju, znači... Zemlju, zemlju. Susedna država naše... Granica sa našom susednom državom. Rumunija. Tako je, glavni grad. Bukurešt. Bravo. Minut je prošao, ajmo, ajmo. Znači, nešto opisuju o gradu, tu su svirači, slikari, pastasi. Ko nas je porobio, pod kome smo bili 500, to je 600 godina. Turci. Tako je, ali neko Turci koji je glavni grad. Ankara. Istanbul. Bravo. Non Constantinopolar, Istanbul. A nemoj da šapućeš. Glavni grad Turski, Ankara. Ali Ankara, tako je. Glavni grad je Ankara, nije Istanbul. Ali Istanbul je drugi grad po većini. A dobro, ajmo dalje. Preskačemo. Ajmo. Pa, Dublin, ko da se seti to? Dublin, pa ili kako da objasniš? Sad sam u vajbu, kje si ću? Pa pivo, kao... Ukrajina. Dobro. Na što nas asocijira koji je veliki grad, to je najveći. Kijev. Dobra, ne smiješ da kažeš ime države, nego probaj ono, znaš. Ruslana. Pregade nešto. Znam, dobro malo. Velika Britanija. Engleska? Pa ne mogu ti ovo raču, pa ne mogu. Nisam rekao Engleska, nego Velika Britanija. Pa ne možemo to, ne geografski, ne geografski. Kažeš veliki točak, Big Ben, ovo ono. Kada dobio za... Come on, sweet girl, just faster, please. Nešto, šta god. Tako je. Koji još pored engleskog govoriš jezik? Španski. Tako je. Madrid. Bravo. E, to može biti što je dobro. E, dobro. O, preskačemo, definitivno, Liechtenstein. Tres metros sobre el cielo. 3 metra iznad neba, moj miljeni film. Isto. Daj zemlju. Dimelo! Ne zemlja, da ti... Dimelo! Ja sam pensando... Najpoznatija skultura, što asocira, recimo, u Evropi. Eiffelov toranj. Bravo. A to je grad? Paris! Paris, tako je! Je ne parle pas français. Odlični smo. Je... Ne parlo. Dobro, već su prošle danice, nema poslednje, aj to i to. U, super. Šta? Cipele? Dobro. Rim? Bravo. Italija? Bravo, ok, stop, bravo. Kako je zimaju cipele i rim sad na kjezu? A čizma. A čizma, bravo, dobro, ok. Ja rekao nešto. Ništa se nismo dogovarali. Bravo, bravo. A mi komuniciramo. Bravo. Vama ide sada od Air Srbije aviokarte za vas da vidite gde ćete. Za gde ćemo? E, u Rim. Ko je najskuplja? Ne, hoćemo u šoping, ali nismo i u Americi. Idite u šoping. Ne, idemo zajedno. Ne, Italija. Italija. Dogovorit ćemo se s ljudima, ne znam šta, možete i u Guangzhou, tamo u Kinu. Nemoj mi, molite, neka hvala. Ne želim, samo Evropa. Može tamo, ali tamo će da se izgubi. Hoće da idem. Dobro.